meni se sve češće me zaustavljaju po ulici klinci. Mm. Zvani to, da. Ne znam, 25, 23, 27. I to je potpuno nešto fenomenalno. Da. Znaš, to, oni, te, to... oni ti sad prilaze i kao... Čekaj, ti imaš emisiju duže nego što oni imaju godina. I onda ti oni svi govore, bukvalno imaju ono, imaju refrene iste i svi ti govore kao ja, kao moram da vam kažem, kao nisam mogla da vas vidim očima, jer se to znalo kad sam bio mali, kad je nedelja u 9, da nas mama i tata šutiraju u krevete i da je kraj dana, kao da, i da ne možemo se igramo i trava. I onda sad mi to gledamo i sad ti neki malo stariji, sad oni šutiraju svoju decu. I da, kao da, to, da, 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 da. Evo ga utisak nedelje. Ali, znaš, to bi mogo da bude odgovor na to novi. Mm. Znači, zamisli koji je to uspeh. Da. Da, znači, ti si imao neku svoju publiku i ta publika je vaspitala svoju decu i ta deca su sad ostala uz tebe. Mm. Znači da te elementarne ideje ostaju iste, znači nema tu sad, to je, znaš, kao prevaziđeno. Šta je prevaziđeno? Jel prevaziđeno poštenje? Jel prevaziđena istina? Jel prevaziđeno to da prosto nisi kukavica? Ja mislim da tu ništa nije prevaziđeno i onda to i vidiš sad. Znači, ta deca imaju razlog da to gledaju. Da. I isto to osjećaju, tako su vaspitani, osjećaju to kao svoju priču. Da. Kao svoj ugao posmatranja. Da, u ovom društvu koje je tako duboko tone, a nekako se ispostavlja da je dno vrlo rastegljiv pojam. I svaki put kad pomislimo da smo ga dodirnuli, opa, eto ga novi nivo. Znaš, i onda su ti klinci novi zapravo zaista čuvari vatre na neki način. Znaš, činjenica da uopšte postoje nove generacije koje istrajavaju, bez obzira na to koliko god da su malobrojne, ili se stiče utisak da su malobrojne, beskreno su važne. Da. Njihova pozicija je danas važnija nego ikada pre. Znaš, i onda ti to isto vidiš kao Oni kao to, izvinite, ne možemo da se slikamo. Da, da. Znaš, i onda ti kažeš, da, možemo da se slikamo, ali ti kapiraš, nisam ja poznata ličnost. Znaš, pa da su oni kao, aj se slikam, poznata ličnost, da, poznata ličnost. Da, kao celebrity neki, ono, da. Znaš, ja stvarno ne izlazim na naslovnim stranama tabloida i tako dalje. Osim u određenim slučajima. Tako da ti vidiš da njihova žena, da. Ali da prosto, znači, on, ako hoće se slika s tobom, on ti pokazuje poštovanje i pokazuje ti da zna da. Ko si, zna šta radiš i baš s tobom želi da se slika. Da, to je zapravo jedna vrsta političkog statementa. Tako je, tako apsolutno, je. Da, više nego što je ono celebrity crush, što bi rekli, da, na nekom nivou. Da, ima smisla to što govoriš, baš ima. Ali vidiš, to je upravo, ja kada želim, pošto sad je, ajmo ovako, jedna vrlo čudna zona u kojoj je teško odrediti granice, jeste na kom nivou čuvaš svoje mentalno i duševno zdravlje, ne prateći dnevnu ono, politiku ili nedeljnu u tom slučaju, a na kom nivou zatvaraš oči pred stvarnošću koja se dešava. Kapiram da postoji, da je vrlo nejasna granica gde jedno počinje, gde se drugo završava i gde drugo počinje, a prvo se završava, znaš. Jer kao da, u jednom svakako na jednom nivou je potrebno napraviti otklon i sačuvati neku vrstu ono sopstvenog kvaliteta života. Jeste, ali nije moguće. Ali nije moguće to. A na nekom nivou moraš da budeš uključen ili uključena ili da budemo uključeni da ne bismo prosto žmurenjem i okretenjem glavu na drugu stranu ostavili njima ogrom prostor za manevar. Jeste, ali znaš, ja kad sam počela da radim, ceo moj početak je bio takav zato što sam bukvalno provalila da ništa drugo ne radim osim što gledam Skupštinu od jutra do mraka, da. I batam beleške i dobacujem to ko ludak i kako možeš to da kažeš, nije tačno! I onda sam samo pomislila, ja sam bukvalno ja sam bila vrednija poslanica od svih njih, znači ja sam bukvalno izlazila da kupim hleb u pauzama Skupštine između 1 i 3, kao to je bio jedini moment kad idem napolje. Znači i oni su na poštini
društveni sednici išli negde preko dana, u, u, ja u svoju ne. Jeftinu kafeteriju, u svoju jeftinu menzu, ono, da. Ja sam, jeftinu i bogato opremljeno. Ja sam stražarila i onda sam samo u nekom trenutku pomislila kao, aha, kao to, pa čekaj, možda bi ovo mogli da pretvorimo, ako mi je to već život, ajde da ga pretvorimo posao. I onda sam bukvalno telefonirala Studiju B i rekla, Jana, to je, ono, jel ima nešto tu za mene? Kao. E. Pa sam tako, znaš, i u tom smislu je meni ceo život, mi je posao, mi je život i ja to prosto moram da gledam, gledam. Sad moj drug Vlada Minić kaže to kao, pa ne, kao Olja, super, kao ona je, mislim, ona je nama kao to Černobil, kao ona ode u Černobil, jer mora neko da se ozrači, kao pa onda nama da da malo selektivno, znaš, da, kao to koje su svi pozivali, moguće da ti to gledaš. Naravno, to, i sad sam to, leto sam, znaš, kao ti se, bukvalno, sad sam, kad sam dolazila kod tebe, sam to pomislila, čekaj, čače, kao, to dva meseca provedeš tog raspusta i onda to čitaš. Tebi se, ono, bukvalno umesto da jedeš vitamine, ti odjedno vidiš kao to nešto promenila ti se kosa, kao to, ono, nešto, kao da, promenila ti se pogled, lepši ti je glas. Ono, bukvalno kao sve, nešto si, ono, drugi čovek, kao. I samo kao, wow, kao pogled, kao to što je lepo. Što je lepo kad se čita, što je lepo kad se misli, što je lepo kad se, bukvalno, kad se podvlači, što je lepo. I onda si kao, aha, kao to 5. septembar, i onda kao više te niko ne sretne u knjižari, kao to, da, kao da, nikada. I onda si kao, dobro, kao to, ja ujedno čekam da ponovo idemo na more pa da čitamo. Znači, sad sam imao to spomisao, čoče, to je stvarno nedopustivo. Da. Znači, kao to, sad, ono, stvarno, kao, to je pa, stvarno potpuno isto kao da kažeš kao to, ono, e, pa kao ja to čekam iduće godine da idemo, moram da se okupam. Znači, da. Potpuno, a kao među vremena se ne kupamo. Kao, da, da. Znači, to je potpuno isto kao sa čitanjem. Ako ti sebi dozvoliš stvarno da se isključivo hraniš đubretom i da gledaš taj pakao, teško da možeš da ostaneš normalan. Tako da sam sad stvarno naredila sebi da, evo, ima sad to vraćanje, ne moramo baš sve da gledamo u realnom vremenu, pa okej, okay, kao da. Tri dana neću 24 sata da gledam, ali ću ono da uzmem i dva da to nešto pročitam. D3, znači. Da se oslobodim toga te griže savesti, jer ti kao čitaš i onda si ono, pa čekaj, ja sad čitam ovu autobiografiju Woody Allena, a tamo Đuka i Koluvija, ko zna šta su rekli. Da. Ne. A imaš taj, kako ga Amerikanci nazivaju, FOMO, Fear of Missing Out. Da, pa to kao, to nema smisla, kao kako ovo možeš da ozvoliš sebi. Da. Sećam se kad mi je to, moja psihoterapeutkinja mi rekla nekao to, kao, a vi ste, nešto mi ja drobila, ona je rekla kao, čujte, vi ste perfekcionista. Ja sam bila ono, ja perfekcionista, jer ja uopšte nisam znala šta znači ta reč. Da, ja sam mislila perfekcionista, da li ti je uredan sto? A nije mi uredan sto. A znaš ako je uvek mislila? Perfekcionista je uvek neko drugi. Pa da. To su neki drugi ljudi, ne mi. Ali ti, znaš, ja u stvari stvarno, i to, ti si to nešto rekla na početku, mislim, to stvarno, ono, vrsta strogosti koju ja imam, sećam se da mi je po montažu govorio, posto, ne znam, ono, prvih 20 godina utiska na što sedim u montažu i on je ono kao, ali ne, kao ti se stvarno ponašaš kod da treba da te prime za stalno, kao to. Da. Ono, kao malo, ono, ne moramo sve, znaš, ne moraš sve da pogledaš. Da. Ali ja sam stvarno to, kao ne, moram da pogledam sve. Nema veze kao to što ono, ne. Jo, to je čekaj, ok, otkako nam savremena tehnologija omogućava to da sada izabereš sebi period kada ćeš kumulativno da gledaš od jutra do mraka sve što se desilo, pre toga je bilo neselektivno gledanje svega, jer si morala, pričat ćemo i o tome kako je posljedice to ostavilo po tvoj život. Evo vidiš. ali evo sada kako je postoji ta tehnološka mogućnost, kako si sebi organizovala nedelju? Koji su tvoji dani slobodni? Kada si ono posvećena sebi? Pa evo to ovo bi se, znaš, kao ponedeljak, utorak, to su kao ti dani koji su... To je tvoj vikend. To je moj vikend. I onda U sredu sam već ono neobično histerična. Zato što je prošlo dva dana. Prošlo je dva dana i onda samo odjedno imaš to kao,
kao šta sad, kao. I to imaš, bukvalno to kao, da, kao to sad je već sreda, ne, ja bi već sutra bi trebalo da znam ko su gosti, a da, ali ja ne mogu sad da znam ko su gosti, jer realno se ništa nije desilo to protekla dva dana, a mislim, to se ipak zove utisak nedelje i onda bi trebalo da sačekamo kraj nedelje da vidimo šta će i možda će se desi čudo, kao ne, ne, ove nedelje ću morati da otkažemo. Ove nedelje, da, konačno došla ta nedelja, kad ću morati da kažem, nemam goste, da. Nemam temu, pa onda imaš ono suprotno. Ne, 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 ali uvek neko dođe, uvek ono, uvek ima ta nedelja, kao kad je 11 uveče i kad je gotovo, znači neko je bio, bila emisija i kao sve, ali si stalno imaš taj, kao to. Kuk nedla tu stoji, da. Pa, kao to, šta ćemo sad?